Kakav je odnos čoveka prema metafizičkom? Ko su svetlosni radnici? Povodom izložbe slika Stvaranje svetla, Nežni smo rođeni, gošća emisije Ivona Pleskonja. Šta kažete? Čerka će postati tuđu na granicu, samo da imam kod vas napisano za potpis. Ivona, dobroveče, dobrodošli. Hvala, Sanja, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Ko su svetlosni radnici? Osećam da su svetlosni radnici svi ljudi koji se bave zapravo umetničkom profesijom, između ostalog, to je ono što je meni blisko. Naravno da su svetlosni radnici svuda oko nas i mislim da smo svi mi svetlosni radnici. Ali ja mogu da govorim samo u ime moje profesije i mojih kolega. To je ono što ja iskustveno znam. Ali smatram da smo svi. Na otvaranju aktuelne izložbe Stvaranje svetla, Nežni smo rođeni, otvaranje je bilo u mraku, a Stvaranje svetla je u nazivu izložbe. Zašto? To je dogovor galeriste Marka Bruna između njega i mene. Upravo zbog teme i naslova izložbe odlučili smo se za ovakvo otvaranje. Zapravo ja sam i slikarstvo počela ovu slikarsku kompoziciju da radim nekako polazeći od tame, probijajući svetlost kroz tamu. I zapravo je to pobeda svetlosti. I mi smo se dogovorili da na otvaranju zapravo napravimo sličan ugođaj posetiocima i publici. Da bude mrak u galeriji, da se samo osvetle slike, tako da nekako publika se isto nalazi u mraku i prilazi anđelima i svetlosnim likovima. I tu se obasjaju ljudi. Za mene je velika inspiracija, veliki slikar Caravaggio i uopšte princip rada koji on primenjivao, chiaroscuro, tako da je to dosta prisutno, posebno u kompoziciji Gabrieli Pan, što publika može da vidi. Izložbe vaših slika su u stvari konceptualne, ali moj utisak je da se nekako prirodno nadovezuju jedna na drugu. Dakle, da Stvaranje svetla, Nežni smo rođeni, ova sadašnja izložba, ima mnogo veze sa prethodnom Deca sunca. Da li je to tačno i zašto vam je važno da povezujete te cikluse? To je tačno i zapravo je ova slikarska kompozicija, mogu reći kompozicija, ali ajde i ciklus slika od šest većih, po dimenzijama većih komada, i krenuo da nastaje odmah nakon završetka ciklusa Deca sunca. 2014. sam izložila tu kompoziciju Deca sunca u Kulturnom centru Beograda i tada sam odmah startovala ovu novu kompoziciju. Ja sam u stvari zamislila tada da to isto bude jedan friz dugački, kao što je bio i Deca sunca, od 20 metara, 2 metra visine, 20 metara dužine, i tako sam i postavila prvobitno. Međutim, nekako sticajem okolnosti tokom godina i nekih novih faza mojih slikarskih i životnih, došlo je do pauze u stvaranju tog novog ciklusa o kome sada govorimo i nastavila sam ga zapravo ove godine. I radila sam ga ja mestimično tokom ovih 8 godina, pomalo, ali sam ga nastavila ove godine i završila. Tako da je došlo i do neke izmene. Više to nije friz, nego sam ga izdelila na neke segmente. E sad, zašto volim da se nastavlja? Zato što mi je bilo jako važno šta se posle dešava. Tema na izložbi Deca sunca je bila tema prosvetljenja. Do teme prosvetljenja sam došla potpuno spontano. Nije mi bila prvobitna zamisao hajde da ja slikam prosvetljenje. Nego je to krenulo potpuno spontano sve, čak i moram reći šaljivo, jer tada je na društvenim mrežama jako aktuelna bila priča o smaku sveta koji je trebao da nastupi 2012. godine.
beše 21. decembra 2012. I onda je to mene jako umetnički provociralo i jako me to zainteresovalo. Ja sam sve to pratila, sve te forume. Pratili ne na način da ste verovali u to? Ne. Ja sam to fenomenološki pratila. A to da. Fenomenološki. To mene jako zaintrigiralo. Jo, vidi šta kažu ovi, šta kažu. Pa sam to čitala. Pa mi je bilo dosta zanimljivo to. Ne mogu da kažem da mi je bilo smešno. To meni nije smešno. Mene to zaintrigiralo fenomenološki. I onda sam ja to pratila i pratila sam šta ko kaže, pa te silne verzije raznih smakova sveta. I onda sam ja to sve konzumirala. Onda sam se u jednom momentu overkonzumirala i bilo mi je dosta okej. Okay. E, onda se to sve sleglo u meni tada. I onda sam ja počela da maštam o tome, dobro Ivona, a kako, ajde, recimo da je tako. Da sad je ta 2012. to je to. Kako ti to, Ivona, vidiš? Kako ti doživljavaš? I onda kada u tim svojim maštanjima i kontemplacijama sam došla do toga da zapravo ja vidim taj takozvani, ako ćemo ga tako zvati, smak sveta, vidim kao zapravo posetu misteriozne blještave bele svetlosti iz dubine svemira koja posećuje planetu Zemlju, bljesne planetu Zemlju. Ja sad pričam to kao jedan SF scenario za moju sliku tadašnju, jer ja tako pravim slike. I zapravo kao neki scenariju za film, za strip, za knjigu. Eto, šta god. I tako bljesne ta svetlost i tako su nastala deca sunca. I zapravo tako sam došla do prosvetljenja. Zapravo ta svetlost bljesne, sve stane na planeti Zemlji svi se prosvetlimo u toj sekundi. I ja sam to naslikala, taj svoj scenario, na tom platnu dugačkom 20 metara koje sam izložila. E onda mi je bilo bitno pokažem šta se posle dešava. Ok, prosvetlili smo se. I onda. E, onda nastaju anđeli. I zbog toga mi je bitno da nadovezem. Vaše slike su po pravilu velikog formata. Često ih spajate u frizove. I sad vi nemate tako veliki atelje. Ja znam da nekada iznesete platno ispred solitera u kom živite i radite. Jednom ste dobili mogućnost da radite u dvorištu Muzeja vazduhoplovstva, je li tako bilo? Da. Ali vi u stvari finale, završni svoj rad vidite tek kad se on okači, kad spojite te slike, je li tako? Tako je. I vi ste sad ovaj friz Gabriel i Pan prvi put videli kada je postavljen u galeriji. I kako je to osjećanje kada prvi put vidite svoje završeno delo? To je jako uzbudljivo. To je jako uzbudljivo i pa naviru suze na oči, iskreno. Ja sam, eto, bili smo u prilici da smo zajedno galerista, kustoskinja i ja, tu kada smo postavili, mislim, kad smo prvi put to videli, nas troje smo zajedno svedočili tome. Prvi put smo to zajedno videli i imali smo svo troje istu reakciju. Za mene lično, koja sam sve vreme sa slikom i stvaram fragment po fragment ili dva povezana, tri maksimum mogu da povežem, a slika se sastoji od 7 fragmenata, za mene je to bio trenutak neverovatan. Ja sam rekla, ja sad prvi put vidim sliku. Thank you.
videli smo izložbu naše gošće Stvaranje svetla, Nežni smo rođeni. I po vašem osjećanju i doživljaju, kakvu nam priču na ovoj izložbi priča Ivona? Ivona nastavlja u stvari sve ono čime se do sada bavi, a to je upravo, da kažem, istraživanje svetlosti kao jedan od njenih važnih punktova gde obraća posebno pažnju kroz svoje stvaralaštvo. I opet ostaje dosledna portretu, ali ne bih to nazvala klasičnim portretom u njenom slučaju, jer ona pristupa svim bićima koje u stvari bira na jedan spiritualan način, odnosno pristupa im sa određenom pričom. Na prošloj izložbi koju smo imali u galeriji Štab isto 11 snaga, ona je za svaki lik koji je odabrala, bilo da je to iz njenog realnog života, bilo da je fiktivan, ona je imala određenu kompoziciju koja je nastala za tu sliku specijalno. Tako da i ovom prilikom na ovoj izložbi trenutno imali smo jednu ariju koja je Ivonu inspirisala dok je ona stvarala u stvari celu seriju. Tako da je ona propratila i celu izložbu na samom otvaranju. A kakve bi bile formalno stilske odlike njenih radova na ovoj izložbi i njenog opusa u celini u stvari? Njen opus bih definisala kao radove koji su zapravo jako monumentalni, koji dominiraju svojom veličinom i koji kao takvi omogućavaju tu vrstu neverbalne komunikacije između nje, između rada i posmatrača. Sa druge strane, opet jedna od glavnih karakteristika je to što ona sav fokus stavlja na lice, odnosno na portretisanog i briše te prostorne i vremenske granice gde neutralizuje tu pozadinu, s tim da u ovoj najnovijoj seriji slika ona nema tu neutralnu sivo-belu pozadinu koju je imala u prethodnim radovima, već sad postiže tu dubinu sa raznim tonovima plave boje. To bih voljela da Ivona kaže. Zašto plava dominira na ovoj izložbi? Plava dominira zbog toga što ja zapravo mrak nisam doživela kao crnu, nego sam ga nekako doživela s tim dubokim plavim tonovima. I kada zažmurim i probam da osetim zapravo dubine kosmosa koje učimo da su tamne, ja ih uopšte ne vidim kao tako. Mogu da ih vidim kao tamne, ali ne kao crne. Čak naprotiv, u nekim svojim maštanjima vidim i da je kosmos prepun svetla i boja. Ali dobro, ovde sam se više bazirala na plavoj boji, kao plavoj koja formira neku tamu. I onda prodiranjem svetlosti kroz tu tamu mi zapravo dolazimo do plave svetlosti. Eto, zbog toga je plava sada u ovom ciklusu. Ana, Ivonini portreti nisu ni realistički, ni naturalistički. Više su neka vrsta alegorije. Kako ih vi razumete? Ivona kroz svoje stvaralaštvo u stvari unosi određenu snagu u svakom liku. Tako je bilo i na prethodnoj izložbi koju smo imali u galeriji Štab, tako je i na ovoj, gde ona u stvari daje im snagu osim te osobine kojom ih definiše i tom veličinom, odnosno tom monumentalnošću. Sa druge strane, svi oni nose određenu priču. Ivona uvodi njihova imena takođe u samu izložbu. Tako da, na primjer, imamo sliku Rađanje života gde predstavlja alegoriju te ženske energije i u stvari te ženstvenosti možda koja je zaboravljena i koja je ostala u tom nekom prošlom vremenu. Ona je vraća nazad i predstavlja jednostavno tu putenu devojku koja ima i volumen i koja je gotovo bela, osvetljena u odnosu na tu dubinu gde je predstavljena i uvodi nas sa tim da predstavlja vidu, odnosno sam život. I to je možda jedna od, da kažem, najzanimljivijih karakteristika koje prate njene slike. Je li to i vaša omiljena slika na ovoj izložbi? Meni je konkretno omiljena slika sam autoportret,
Ivonin, zato što mislim da je od njega u stvari krenula cijela serija. Sad nisam sigurna da li sam u pravu, ali ta plava pozadina koja se javlja na ostalim slikama i slika koja se u galerijskom u stvari prostoru nadovezuje na autoportret, to je Gabriel i Pan, takođe ima tu plavu dubinu i zapravo susret sa samim sobom, gde Gabriel susreće sebe. Mislim da je Ivona na autoportretu prvo to predstavila i da je od tog autoportreta krenula dalje. Ivona, i na izložbi Stvaranje svetla nežno smo rođeni je vaš autoportret. Imali smo ga i u prethodnim ciklusima vaših radova, odnosno na ranijim izložbama. Da li je u stvari najteže portretisati sebe ili ne? Ne. Ne? Ne. Meni zašto? Je najlakše portretisati dobro. Sebe. Još od najranijih mojih slikarskih dana, kada nisam imala, na primjer, modela, a želela sam toliko da slikam nekoga, pa eto, tu sam ja. Tu je ogledalo. A kako to radite? Gledate ogledalo. Svoje... Aha, ogledalo. Gledam se u ogledalu i slikam se. I onda jako su mi zanimljivi te faze neke iz dana u dan, iz sata u sat. Mi smo drugačiji, mi se menjamo. I uvek je to neka, nekom kažem, nova osoba. Nemam ja, mislim, to sam sve ja. Ali to su neke moje vibracije, stanja, svaki put drugačiji. Jako mi je zanimljivo da portretišem sebe. Čak sam u jednom momentu i stala i rekla samo i sebi dosta sada, želim da, ali zaista želim da slikam ceo svet. Mislim, jesam, svi smo jedno, sve je to jedno u suštini. Uvek je svetlo bilo nešto što vas je provociralo i čime ste se na kraju bavili, bez obzira na ovu konceptualnu potku, odnosno objašnjenja koja postoje za svaki ciklus radova. Zašto svetlo? Svetlo. Svetlo zato što je svetlo za mene život, a ujedno i misterija. I to je moj način da proniknem u tajnu našeg postanka. I sad, to je sad kao šta sam sad rekla, ali dobro. Stvarno je to tako. Mislim, stvarno je to tako, time se bavim zbog toga. I zapravo se bavim... Tako nekako ja to doživljavam kao prenosom
informacija iz nevidljivog sveta u vidljivi svet. Jer postoje nisu to paralelni univerzumi, to su svetovi koji se prožimaju. To je nevidljivi svet koji mi golim okom ili svojim čulima koje posjedujemo ne vidimo ili ne osjećamo svet, taj svet koji je nevidljiv. I onda mi umetnici zapravo primamo poruke, da li kroz snove, da li kroz vizije, da li kroz inspiracije. Primamo poruke iz tog nevidljivog sveta, prenosimo ga i materializujemo ga kroz svoje profesije. Neko kroz balet, neko kroz film, neko kroz slikarstvo, neko kroz muziku. Tako da, eto, otud svetlo. Mislim da je svetlo zapravo da su fotoni na neki način jedni od prenosioca poruka iz tog nevidljivog sveta. Zašto ste se opredelili za akril na platnu, a ne za ulje, na primjer? To je fantastično pitanje. Hvala vam, Sanja. Ja najviše volim da slikam uljem i to je onako moja najveća strast u slikarstvu. I mnogo se razlikuje uljeno slikarstvo od akrilnog slikarstva. I sada da ne ulazim u tehnologije slikarstva, mislim da to nije sada vreme za to i tema, ali opredelila sam se iz praktičnih razloga. Atelje koji imam i koje, ja često menjam atelje, ali uvek je to neka kvadratura koja nije baš nešto mnogo velika, zahteva prostor za sušenje platana. I sad ako bih radila uljene slike, ja njih treba da raširim negde i da one stoje, na primjer, mesec, dva, da se lepo dobro osuše. Ja nemam takve mogućnosti trenutno. I opredelila sam se za akril. I akril je fantastičan. I u njemu plešem slikarski ples, onako kako želim. Ali izbor je akril iz praktičnih razloga, zato što se suši brzo. A zašto vas privlače ti veliki formati? Veliki formati me privlače zato što imam potrebu da prikažem veličinu čoveka, bića ili bilo kog bića koje slikam. Slikam i životinje. Slikam živa bića. Jako mi je bitno da pokažem zapravo duhovnu veličinu nas svih i onda nekako idem i u tu fizičku veličinu da bi to predstavila. Jako mi je to bitno. Ne znam da li sam dobro objasnila, a trudim se da verbalizujem ono što osjećam tokom stvaranja i kreiranja, na primjer, procesa pre nego što krenem u rad na nekoj slici. Ali eto, to je taj neki poriv. Radila sam naravno i manje formate, čak sam radila i neke minijature u životu. I realizovala sam ih i dobre su, stojim iza njih, ali moram da kažem da je to meni dosta naporno da radim minijaturu. Meni je lakše da radim kilometre slika, kao što sam, na primjer, i radila mural na Skyline zgradi. On ima 200 kvadrata i Sarajevske ulice može da se vidi. To je za mene i igra, pesma, široka četka, ples, koraci. Ima i toga, do toga je verovatno i do mog karaktera i toga kakva sam ja. Ali prvobitno je ovo što sam prvo rekla. To je prikaz veličine našeg duha. A kada ljudi vide da radite na ulici, evo sada ste pomenuli taj mural u Sarajevskoj, da li priđu, da li nešto komentarišu, pitaju? Kako da ne? To je radost života, to je radost jednog stvaraoca. To nema veće sreće za mene zato što ja stvaram za ljude. I kad se ljudi okupljaju i gledaju kako stvaram, To je totalno ispunjenje misije. Mislim, to je to. Ja zato i radim. Naravno da se okupljaju, gledaju, pitaju. Volim da pričam s ljudima. Osim ako nisam u nekoj dubokoj sad koncentraciji i toga ima. Pa sam birala često noć da bih recimo na tom muralu radila. Ali volim da prilaze ljudi i volim da gledaju. I puno ljudi je dolazilo. Čak je bilo ljudi koji su svakodnevno dolazili i stajali, donosili svoju užinu, kaficu i sednu satima i gledaju proces. Tako da se tu odvio na neki način master klas na ulici. Da li se ljudi od čijih lica krenete portret opiru nekada vama? Ne mislim bukvalno da se protivi čovek da ga slikate, nego da li vam se ne da da nečiji portret uradite do kraja? Da vam bude teže? Dešava mi se da neka slika mi se opire. Sad ne možda sam lik, koliko neka slika kompozicija, da imam sa njom onako
proces jedan koji uopšte nije lak. Ne sad kao da je ovo neka žalba na proces, to je sve deo života i deo stvaralaštva i to je sve divno. To je onda posle se čovjek osjeća još moćnije kad se popne na vrh. Ali slika kao slika da, a lik kao lik ne mogu baš da se setim da mi se neki lik opirao kao lik. Pisci vrlo često doteruju neke svoje knjige posle 10 ili 15 godina i objavljuju nova izdanja. Nešto su tu videli bolje. Da može biti bolje napisano. Da li ste imali nekada potrebu da doterate svoju staru sliku? Fenomenalno. Da. Odgovor je da, ali nisam to uradila. Osim ovo kad krenem ciklus pa ga završavam posle 5 godina, to nije to. Ali nešto što je realizovano i izloženo, takvo je kakvo je i savršeno je takvo je kakvo je. Ali sam imala te momente da vidim sliku nakon, ne znam, 5-10 godina i da primetim samo koliko se moje stvaralaštvo zapravo promenilo od onda. To primetim. Primetim gde sam bila onda, gde sam sada i to mi bude zanimljiv fenomen. Ali ne bih menjala samu sliku. Razumem tu potrebu i taj poriv. Toliko su mi faze različite u stvari. Kad se sad setim šta sam radila 90-ih i ti portreti su tako meni dragi da ne bi ih menjala. Oni su takvi kakvi su vrlo interesantni. Sada potpuno drugačije radim. I to mi je super. Dobro, nastavite sa svojim svetlosnim radom. Hvala vam, pa se vidimo na nekoj novoj izložbi. Hvala, draga Sanja. Pa što će ti biti na YouTube? Moj će da vidi cijela planeta. Kao čupamo nešto sam videla jednom na ekranu pa sam bila ne. Ja se izvinjam, ali mislim da ovo sve što sam rekla je bez veze. Deki, a ti sad glumiš Atić. Evo, ajde mi kide crveno u kadar lepše.